ovo pitanje za tebe. Štetak. Veliki štetak. Šta kažem, iskusna ekipa Užica, međutim, mene iskreno nisu impresionirali ničem. Mi smo imali neki pad, ali opet smo se vraćali, imali smo utakmicu. Međutim, očigledno da smo nekim svojim greškama jednostavno izgubili. Ajde da kažem svoj. Ma da nije samo naše, nisu samo naše greške, ali ajde. Sami smo se pobedili. Pa nismo, baš sami imali su pomoć, ali dobro. To je normalno, valjda u Srbiji. Idemo dalje. Idemo dalje.